Zvezdan Slavnić se obratio Anđelinoj porodici i otkrio zbog čega su je poslali u reality. Anđela, posle svega što se izdešavalo, ona tebe ne smatra muškarčinom za koju se ti izdaješ, pitao je Darko Zvezdana Slavnića. Uopšte mi se ne sviđa kada je ovakva. Ja bih voleo da se ne vrati Helga uopšte, ali vidjet ćemo narednih dana. Ne sviđa mi se ovo jer može neke gluposti da pravi, tako da ću ja da spustim loptu sa njom. Očigledno je da je lepa reč odvela u ludilo. Pokušat ću da do toga ne dolazi, rekao je Zvezdan. Rekao si da i dalje imaš emocije prema njoj. Ona kaže da ti nju nisi ni voleo. Šta ti u stvari osjećaš, pitao je Darko. Ivana me isto pitala. Nema veze sa tim. Da, naravno, da je još uvek tako i ne mogu to ja na on-off. Pričao sam joj mnogo puta, ali iz tog poštovanja što je svoje stvari neke pogazila, neću sigurno tek tako da je pustim. Ona to negde drži u sebi, ne priča sa mnom o tim stvarima i kada pukne izgovori mnogo bljutave reči. Ja da sam to hteo, ne bih bio sa njom. Bio bih 10 dana i sklonio bih se. Ja je smirujem i pričam joj. Polako, budi ovakva sa drugaricama i tako dalje, rekao je Slavnić. Koliko te iznerviralo to što je pokušala da ti nabije osjećaj krivice, što nije dobila pismo od familije i Popadije, pitao je Darko Zvezdana. Nije pokušala, ja sam reagovao kako sam reagovao. Nije korektno, stojim iza toga. Kao što nisam znao da ću pre 2 dana da pričam sa Anom i da ću tu da završim priču posle 100 razgovora. Prosto se tako desilo. Svi su je pohvalili, dobila je i poklončić. Posle 30 i nešto godina Ćale i Keva su mi se pomirili. Pre 20 godina mi je više značilo, ali mi je svakako lepa stvar. Ana zna koliko sam želeo da to bude normalno. Dajem ti pismo, čita nešto, ja nervozan. Video si me. Ja nisam njene roditelje opsovao, samo sam rekao svoje mišljenje. Navikao sam na koleđu kada dobijamo paketić, hranu, pisamce. Navikao sam da su mi male stvari činile sve. Ne kažem da je ona meni pokvarila, ali tu sam uz tebe. Ne ljutim se, ona je dete i neka priča šta priča, rekao je Zvezdan. Koje su to stvari u kojima se ogleda njen sebičluk? Pitao je Darko. Nije darežljiva, ne voli da deli. Malo mi je glupo što nije tu, pa da ja pričam. 10 sekundi ne mogu da se našalim i takvih je 1000 nekih stvari. Nema empatiju i osjećaj. U duši je devojčica od 24 godine, rekao je Zvezdan. A šta ti se Anđela žalila na svoje roditelje? Pitao je Darko. Meni lično je, ajde mešam se u neke stvari, samo posle toga i način na koji su nju pustili ovde. Meni to nije normalno. Ona je dete koje je asocijalno, živela je u staklenom zvonu, nema prijatelje i došla je ovde da ih nađe. Ona je htela da izađe, smorilo je tamo da radi, malo mesto, okej. Ako su ljudi imućni dovoljno, rekao sam joj. Kako ne otvoriš lokal u Beogradu? Ona ne zna da ovde jedva čeka neko da se nešto desi i da te neko ukanali. Ako je to razlog, kako je ona meni rekla, meni to nije normalno. Čak i da ne možeš sebi to da priuštiš, da dođeš do toga, to treba da se radi sa njom, a ne da je pustiš u reality, rekao je Zvezdan. Šta misliš, kakav negde rasplet priče očekuješ? Pitao je Darko. Ljudi su se isključili verovatno, proći će to. Ne, najbolje da će da se odreknu. Ne trebam joj ja. 2 smo sveta, probali smo i nije to to. Ne vodi ničemu, samo većim problemima. Ja sam rascepan i ona je verovatno. Samo neka progura još ovo malo, vratit će se kući. Naći će neko rešenje. Poručio bih im da se što pre jave i budu uz nju. Samo neku podršku, rekao je Zvezdan.
Koliko se u stvari lakše diše kako si se otarasio, Anđele? Neću tako da kažem, ali ne mogu da kažem da nemam tenziju. Nije mi ništa lakše kada vidim šta radi. Ako se bude ponašala, ok, bit će mi lakše, rekao je Zvezdan. Kada je došla Ana, do tog trenutka je bilo skroz drugačije. Da se nije pojavila, bili bi mnogo jači i mislim da bi se mnogo više zavoleli, dodatno. Ja sam joj objasnio da se jedva držim. Jedva je držim za ruku da mi ne isklizne. Ona to ne razume. Klinka je još uvek. Jednostavno, pored toga, dva smo sveta različita. Iz njene priče ona je životno beba, tako da nije je videla nešto, niti je prošla. Ja sam totalno drugačiji čovek. Non stop sam joj objašnjavao te stvari. Htela je da komentariše i ovog, htela je i cara. Neke apsolutno stvari koje ne može ništa drugo da dobije, osim da ja eksplodiram. Nisam joj ja zabranio ovo ili ono, rekao je Zvezdan. Tvrdim da bi bilo mnogo drugačije da nije došla Ana. Posle toga je havarija sistema. Ja ti kažem da sam se pre neku noć rastao od Ane prvi put. Zacrvenimo se u faci da dođemo do toga da vrištimo. Posle svega toga sam došao i ona je krenula da mi priča za moj performans sa Majom. Rekao sam joj da se smiri, da sedne pored mene. Gledao sam da se koncentrišem na igračku, da ne bih polupao sebe. Rekao sam joj da je nešto najsebičnije, ako ti posle 4 mjeseca vidiš ove stvari. Ona danas radi isto kao Ana. Ona mi preti. Da sam raskinuo sa njom, ona bi otišla da udari staklo. Nastavio je Zvezdan. Nema shvatanja, sebična je. Jako je sebična. To je gledanje u mililitre, u neke stvari. Meni to strašno smeta, ne sviđa mi se. Ne pričam sa Spasojevićkom zbog nje, a ona se kao miri sa njom. Drugarica ti uzme 2 decilitra mlijeka i ona pravi haos tu. Pokušavao sam da joj to objasnim. Ja sam se šalio da je pirke, da je piroćanac. Kad si stipsa, meni je to jedna od 3 najgore stvari koje možeš da budeš. Ona govori non stop da mi ne bi napolju živjeli sa 35-40 ljudi i onda bi se ovako nešto desilo i onda bi bio kraj. Sada počinje stvarno da me boli ona stvar za sve. Ja sam joj rekao, znaš šta, ne treba da radiš to. Objašnjavao sam joj 300 miliona puta, kao što joj je i Mića objašnjavao. Ja sam pokušao 100 puta i rekao sam joj 100 puta da sam na ivici, da sam istrošen. Ne valja način na koji sam je ostavio. Moja namjera nije bila to. Ja ne bih mogao sa njom da raskinem. Trebao sam možda da je ostavim, ali i da kažem da sam je prevario sa Majom. Ja sam i tu tražio 2-3 dana da pričamo. Ona je došla odmah ujutru i videla me da ležem sa Majom, rekao je Zvezdan. Nakon toga izbio je pravi haos.